me to the rooftop. I wanna see the world when I stop breathing, turning blue. А вот так вот глупо. Зашто? Баш и кул. Па нереалистично је. Е, Ајо Дески. Здраво, Евелин. E, me zezate su sad napravili Ljubav u zatvoru kao seriju. Da, šta si misla, će da ostane samo na filmu? You son of a bitch, I'm in! Oni mi kičmu! Samo sekund. Više mesta na kauču. Zdravo, sekund. Ne, gde, mi je skjetno, mi je skjetno! Aha! Ha! Oh, hello! Koliko dugo si ti bila ovde? Šta? Je li sve okej? Sad si me posjetila, zaboravila sam mač. Au! Tako? A! Da li vi zaista nikada ne gledate kuda idete? Da li znaš šta se dešava sa planom? Niko nikada ne zna šta se s njom dešava. Bolje idi proveri. Debili. Plam? Šta se Zime zmajeva ovde dešava? Okej, bolje sprečiti nego lečiti. A, pakujem se. A, gde se pakuješ? A, pa, u sobi. Mislim, gde ideš? Idem na piški. Sada je Dragoslav ostao sam u ćevi. Bra, Mašinka ga ostavila, ali je ipak otišla iz zatvora, to je dobro. A iskreno, Mašinka i ona stražarka imaju mnogo više hemije. Hitno je, hitno je. Jesi Mašinka vraća u zatvor? Ne, stvarno hitno, hitno je. A šta, taj smut je isto bio hitan. Plan nešto krije. Da ne znam, možda spoilere za drugu sezonu Ljubavi u zatvoru. Možemo da ispioniramo? Tome? Zašto uvek ja? Hej ljudi, ovde Plam. I moram da vam saopštim nešto. Napuštam kanal. Da, znam koliko to ludo zvuči, ali... Udajem se. Da, dobro ste čuli. Udajem se. I to ne ovde, već u drugom univerzumu. I zbog toga ću prestati da snimam na neko vreme. Plam, briši kanal! Šta? Molim? Opalim te ciglom. Šalim se, Rozi, volim te, ali šta? Ovo je tužno, je od zadnje epizode Ljubavi u zatvoru. Ljudi, jel sve okej? Plam? Plam! Plam, zašto brišeš kanal? Mislim da nam nudiš objašnjenje. Ljudi, ko vam je rekao da brišem kanal? Udajem se, ne brišem kanal. Šta? Šta? Šta radiš? Udaješ se? Kad bi se Mašinka tako udala za Dragoslava. Da, ljudi, udajem se u drugom univerzumu. Ne ideš ti nigde, mlada damo.